Kajina pesnička knjiga Dva koraka je još jedno uspelo pesničko ostvarenje, reč je o izuzetnoj pesničkoj knjizi, osvojene pesničke leksike, duboko osjećajna knjiga sa višeznačnim slojevima za čitanje, kao što i sam naslov kaže Dva koraka, reč je o izuzetno sažetoj pesničkoj formi, ali ta sažetost u formalnom smislu iziskuje jedno dubinsko čitanje koje donosi višeznačno samom pesničkom tekstu.